I pozdrav ljudi, danas imamo novi rad, danas ljudi, kao što vidite, danas snimamo čuresti smoki. Otvorimo dva čuresti smoki, zato što ovi su mnogo dobri i da vidimo šta ćemo dobiti u Parići. Ovo prvi put ja vidim, ovo je neki novi. I Jurine čudešno kuće iza. Dobro, deda, pustim. Evo, idem šta. Šta, ne znam šta je ovo i dobili smo pištolj. Ne mogu da verujem, dobili smo pištolj. Dobili smo pištolj, neći. Ja ne mogu da verujem. Dede, gledaj što sam dobio. Pištolj i sve ovakve vokije. Ja ne znam šta da kažem. Skoro mi se sviđa da nima i što ovdje dobijemo smoki. Dobijemo smoki, naravno. Kako je? Dobro, imamo drugi ovakve vokije. Ovo je najljepši na sad. Gdje si kucala? Daj mu smoki. Molim? Daj mu smoki. Ne! Čekaj, evo. Ljudi, dobili smo vojnike. Wow, what? Dobili smo vojnike, dva vojnika, jedan zelan i jedan drugi pravi. Deda, ovo si ti. Ljudi, nadam se da vam se svidio video. Nadam se da ste želi. Koliko traje video? Vrlo kratko. Gde se nalaziš ti? Ja se nalazim u Prahova na železničkoj stanici i ta. Tu je moj deda radio, pored Dunava, naravno. Snimi Dunav kamerama, nekako je lep. Nima talas, ali super je. I snimi mog drugara... Mirko. Mirko. Daj Mirko smoki. Mirko, ako će smoki? Mirko! Mirko! Ajde, poli se, reći. Mirko! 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 Ovo isto sivi kada je trajno. Pa udalit će se uvod. Udalit će. Ti otvori deda. E dobro, malo je jači vetar, ali ja moram se dere. On neće se otvori. Smoći kada se zadoći. Ja znam, nego neće se otvori. Daj dedi. Deda! Moj djede, nemam zapri smoki, ovo je video smiješ. Jao, čevet, ajde, dođi, šta ću pak? Fazer voz.